Agencija za bezbednost saobraćaja finansira treninge bezbedne vožnje, a mi kao asocijacija za bezbednost motociklista i realizujemo ih na terenu. Ono što je prednost treninga bezbedne vožnje, definitivno to je jedan od najboljih alata koji vam omogućava da se kao motociklista vratite živi, zdravi kući svojoj porodici, imajući u vidu da je svaka deveta nezgoda sa smrtnim ishodom u Srbiji. Mi smo prošle godine izgubili 579 ljudi u Srbiji. Dakle, Srbija nije Tajland, nije Tajvan, nije Kina, da može sebi da dozvoli ovoliki odliv ljudi u saobraćajnim nezgodama. Dakle, saobraćajne nezgode su definitivno na trećem mestu po smrtnosti u Srbiji i najčešće nam odlazeno najvrednije, a to su mladi od 18 do 30. godine. Najčešće se greši, pre svega govorimo o rizicima, dakle, brzina. Danas smo dosta pričali o faktorima rizika, o brzini, zaštitnoj opremi, zašto je to važno i opasna iznadna situacija. Dakle, ono kako se izbegava opasna iznadna situacija. Vi imate najviše do 3 sekunde da rešite takvu situaciju. Ukoliko nemate jasne procedure koje daje ovaj trening bezbedne vožnje, vi ćete izgubiti i prostor i vreme i najverovatnije će doći do saobraćajne nesreće. Vrednost projekta, koliko znam, ovo je besplatno je, ovo agencija finansira, jedan polaznik, cena, prosečna cena u Srbiji je negde oko 250 evra ovog treninga, u inostranstvu to ide i 500 i 600 evra po polazniku.